Dejan saznao koje poze u krevetu su menjali Dalila i car za drugari su imali priliku tokom emisije gledanje snimaka da odslušaju razgovor između Dalila i Dejana Dragojevića, u kom je Dalila objašnjavala bivšem suprugu u kojoj je pozi imala odnose sa Filipom carem, što je zgrozilo apsolutno sve. Dalila mu se poverila da je bila na Filipu, što je dovelo Dejana do ludila, smatram da to nije trebalo da dozvoli, da bude jahačica apokalipse. Uradila je najgoru moguću stvar, to je transparentan odnos, na takav način, samo mi ne prilazi, vikao je Dejan Dalili, pa napustio belu kuću. Još mi je luđe što ona njemu to priča na klipu, a on se smeje. Meni je nenormalno da neko pređe preko ovoga, rekao je Mateja. Meni je ovo odvratno Dejanovo interesovanje za ovakve stvari, zašto bi je ponižavao na ovakav način? Meni je ovo i ponižavanje nje, šta očekuje da će joj on reći? On kao da je mazohista, govorila je Sanja. Ja moram da znam sve, odgovorio je Dejan. I Dalila je mogla da kaže da neće da priča o tome. Koja bi devojka rekla da joj je bolji odnos bio sa bivšim, nego sa sadašnjim? Šokirana je bila Maja. Ne može on da obuzda ovaj osjećaj, to će mu se dešavati svaki put. Kad budu bili klipovi, ne može onda pređe preko tog odnosa, govorila je Matora. Od ovog pomirenja nema ništa, to je budalaština. Nije prirodno, posle emocija prema caru i svega što je pričala, meni nije dobro kad vidim da se maze Dejan i Dalila, komentarisao je Mića. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.